Ja sam rekao, završavamo ovu treću traku na ulazu u grad i radimo pre svega put Gvozdene Rudna Glava. To su nam od kapitalnih investicija nešto veće. Krećemo da radimo vodovod, prvu fazu u Gvozdenu i to je. Znači, vezane su nam ruke. Mi smo dobili od Ministarstva za lokalnu samoupravu koliko može i da ne možete. Kako su se zvali ovi predsjednici mjesnih kancelarija i već šta. Drugo, ti ljudi su tamo, objektivno nemaju posla. U svim tim gore selima, znači oni imaju za dva sata nedelju. Dva sata ili tri sata imaju posla nedelju. Sve ono ostalo vreme oni tu provode onako. Dok ovde u opštini gde se obavlja sve, ljudi ne znaju šta da rade. Toliko je posla i toliko mi ne možemo da primimo nikog.